Da čestitam. Veoma značajna pobjeda za vas, ali je Pirot pokazao da može da igra protiv najboljih. Svaka čast Pirotu, svaka čast gradu Pirotu i ovoj divnoj publici večeras. I publika je mnogo donela večeras da nas stignu. Mi smo vodili skoro cijelu utakmicu, vodili smo 37 minuta, Pirot je preokrenuo. Čak smo imali i 5 poena prednosti, minut 30 do kraja, Pirot je se vratio kroz trojku i dva poena. Ušli smo u egal utakmicu, ušli smo u produžetak. Mogu da napomenem, zato što sam bio i pre 5 sezona trener u Pirotu, u Kolubari protiv Pirota, gde smo isto igrali produžetke i jake utakmice. 6-7 utakmica koje sam ja vodio protiv Pirota, sve su bile na jednu loptu, eventualno 2 do 3 poena. Ovo je jedna dobra sredina i dobra ekipa Pirota i nadam se još boljoj igri u nastavku sezone. Što se tiče nas, mi smo pokazali da možemo da igramo sa svim ekipama u ligi, nećemo se predati do kraja. Pokušat ćemo da napadnemo košarkašku ligu Srbije, KLS, našu prvu ligu. Nama je cilj bio opstanak i ovom pobedom smo ga obezbedili, ali idemo dalje i naravno da probamo u KLS. Nemojte opstanak, vama je cilj prvo mesto. Uložili ste dosta, napravili dobru ekipu i nemojte lažnu skromnost. Nećemo. Vi ste došli, pobedite. Došli smo da pobedimo. Svaka čast i želimo vam da budete prvi. Hvala puno, hvala. Srećno.